Stigao nam je prvi gost. Razmišljam kako najaviti, kako ga najaviti na pravi način. Pazite, on je dobar, sad da kažem, dobar je čovjek. Ne, mislim, dobar jeste, on dobar čovjek, ali nije to to. Pozitivan čovjek. Ne, jeste opet, ali je to malo opet izlizano. Pronađen čovjek. Pronađen. Da ne bude, zbunite zavisu, spustio sam se, pa šta znači sad pronađen čovjek, izgubio se. Ne. Čovjek koji je spoznao svoju misiju. Čovjek koji živi ono zbog čega je rođen. Taj ko to prepozna, on je ispunio svoj život smislom potpuno. On je plesač razvezanih pertli. Hoćeš ti da, Tatjana, ovo je sjajna recenzija. Možda deo da pročitam. Pa deo. Deo, recimo. Autobiografija poznatog i osvedočenog novosadskog učitelja plesa Atile Rozmaringa, plesač odvezanih pertli, izašla je na umetnikov značajan jubilej povodom 35 godina plesne karijere, kako bi na sjajan način krunisala, pružajući priliku da se širi auditorijum upoznanje sa njegovim radom, a uži plesni podsjeti i sazna kakav je zapravo bio Atilin karijerni put i šta ga je odredilo i formiralo. To je doktor Marija Bjelica. Marija Bjelica, sjajna. To je doktorka Marija Bjelica. Pre svega, zdravo živo, dobro nam došao. Bolje mi snašao. Ti si već krenuo pre. Pa ja sam krenuo, vi ste moji, pa to što kaže. Ti si ovdje naš kućenje. I mi tvoji. Pored tebe proživjeli smo svašta nešto i jako mi je drago da je jedan dobar deo ovih priča je njemu poznat. A doktorka Marija Bjelica je jedan od tih likova koja je onaj crtač stripova, ja tako iz Milošte nazivam, ono koje nas pazi od gore, i poslao nju da bi ovo moglo da izađe na svetlost dana. Ona je osnivač kulturnog centra Kruga. Ja zapravo, dok mi ona nije rekla da ćemo raditi knjigu, ja sam mislio da je kulturni centar Novog Sada. Međutim, ona radi, žena, jednu misiju učenja dece, i posle sam tek čupao da ono, klinci kad imaju problem sa tim nekim jezicima, sa učenjem, generalno idu tamo. I osim toga je, bavi se izdavaštvom, i u principu moram joj se još jednom zahvaliti, jer ona je konkurisala na gradu za ovu knjigu. I odbijeni smo, ali ona počela da čita knjigu i tu se zeznula, u stvari pomogao mi ona i moj drugar od gore. I izašla je, eto, sad u subotu u Digitalnom kulturnom centru Vojvode Putnika 1 ćemo imati promociju. I opet da kažem, žena gura, ono kore morker. Ja sam to negde, to je bila moja želja, znači zbog eto tog svega što ja osjećam, lepo si me najavio, ja kažem, to je moj Excalibur i sretan sam što sam ga spoznao. I onda ljudima, nemam ja šta puno da kažem, pa pogledajte, mi smo imali skoro plesno veče i na plesnoj večeri moja žena je moja partnerka, a sva tri moja nisu sa već mala sina, momci su bili sa nama. Bez ono kao je moraš, ja nisam u tom fazonu strog, nego mi držim, što kažem, od 24, 21, 16 godina momke, da je njima super s nama, da prođe, držiš porodicu. Vidi ovo sad. Tri musketara. Jeste. Andrej 24, Filip 21. 21, inače student pedagogije i preuzeo ove godine, znači na jubile, osim toga, malo da budem i fair u onom globalnom smislu, preuzeo omladinsku grupu i ide sljedeća priča. A ova junoša, Denzel, što bi rekli Francuzi. On je baletan, za njega će se tek čuti, to je jedna super kreacija. Bude mi žao što nismo imali više para, pa da ih bude još. Vidi. Svaka čast. Troje. Nikad se ne zna. Sad uručići će da budu sljedeće. Vidi, ovaj mi je tvoj umjesto uvoda deo. Fenomenalan. I gledaš dečak devojčicu želeći da se s njom igra. Ne mogaš je hrabrosti naći da joj priđe. Gledaš je mladić devojku žudeći da je zagrli, poljubi i drži dugo u naručju. No nemiri mu ne dozvoliše da se odvaži. Gledaš je čovjek ženu, u njemu se probudi vatra koja greje porodicu, i sanja je čovjek ženu kako mu dolazi u susret sa njegovom decom oko sebe. Ipak sve osta san. Od pamtiveka postoji problem u komunikaciji između muškarca i žene, u tome kako prići, približiti se i ne biti odbijen, oteran, posramljen, ismejan.
Zato se rodio ples u paru, igra u dvoje. Rodilo se, da. Ne zašto je izmišljen, kreiran, već rodio. Ples koji uključuje par koji čine muškarac i žena, rođen je kako bi se želje, žudnje i snovi lakše ostvarili. Plesni par sublimira ženske i muške težnje i želje. Muškarac drži u naručju ženu koja mu ubrzava otkucaj srca. Žena u rukama svog partnera nalazi sigurnost, poštovanje i ljubav. Majstore, ovo je veličanstveno. Ne znam, isprepisivo ili si samo ispisivo iz glave, ali ovo mi liči na tebe potpuno, na tvoje misli. To sam napisao kada su, nemam pojma koliko godina unazad, ali znam da se radi o Nevenu. U Nevenu su pisali učitelj plesa i lepog ponašanja. A htjela sam da te pitam, Matila, pošto ti si naš kolega i ti non stop govoriš da si ti učitelj plesa, a ne instruktor kao ostali. Zbog čega? Pa, zbog toga što ja kažem, jedna od mojih omiljenih pesama je ona Hari Mata Hari, staromodni tip. Dobio sam svojevremeno knjigu iz Vojvođanskog muzeja, tam sarađivali smo ono više puta. I knjiga Učitelj plesa i lepog ponašanja. I učitelj je neko, kao i u redovnoj školi, generalno ja kažem Queen je osnovna plesna škola. Instruktori to su ljudi koji spremaju ljude za takmičenje i gde generalno nije važno, partneri su prijatelji i ne znam ja šta. A ja ovo kao i naši vojvođanski Mađari. Par i lepu plesnu školu i generalno piše u knjizi, kada pišemo Srbobranu, koja je rodno mesto mog oca i upravo se spremam, dobio sam broj tamo sveštenika da ga zamolim da pošalje malo, ako može, ako postoji način malo da se po tom stablu, jer me zaintrigiralo, strina je ispitivala, to neko naše poreklo, pa smo došli do nekog Holanđana koji se po Mađari zbog neke žene, i to sad mene hoću da potvrdim, ali generalno nema veze, lala pa lala. Tako da, učitelj plesa je neko ko ti postavlja osnove. Znači i u ponašanju i u načinu zašto se pleše i sve ostalo. A to je jako važno. Kao, ili znaš zašto pametnjaković nađi? Znaš da sam ja radio, jedan od rekao sam, pa ajde, dva ili tri najbolja urednika sa kojima sam u životu radio, stariji je gospodin Božin, pa zato mlađi Božin je, ja verujem, nasledio. Stvori, uveren sam tu žicu, znaš, vrhunsko novinarsku. To će te godine polako da pokažu. Godine, ne godine, da, ne. Ja gledam u perspektivi. Da. Ali jako je važno u sportu svakom da trener bude i pedagog. To je to kad ti kažeš učitelj. Naročito u borilačkim sportovima. Tome na Dalekom istoku posvećuju veliku pažnju i ovde, naravno, ali gde ne posvete pažnju tome, onda je to totalni promašaj. Pa sada, jedna anegdota, prošle godine sam imao sreće da sarađujem s jednim kubanskim parom akademskim koje došli su Novi Sad, nešto nisu ih Novosađani prihvatili, ja to odmah doveo kući, ajde na ručak da vidim kakvi su šta. I sarađivali smo i on je radio pre korone u Japanu. On je fantastičan, neki prvak je višestruki Kube i akademiju završio i svašta nešto. I uglavnom kaže, kad testirali su ga ti koji drže školu. I on kad je ušao kod Japanaca u plesnu salu, oni naklonu napolje. Šta je ovo? Znači, uplaši se čemu se radi, koje poštovanje postoji. Međutim, osnovno je zapravo, mi smo u takvoj eri da ide sve u komercijalizaciju. I sada tebi kada dođe neko, nema veze, samo plati to. Okay. Ja to nisam želeo. Upravo zbog toga sam izabrao ovaj život od dr. Jekyll i Mr. Hyde, da bi mogao tamo da budem čestit. I upravo zbog toga ja stalno kažem, meni trebaju moji učenici. Znači, neko ko hoće kod mene da dođe da uradimo pravu stvar. A prava stvar u plesu je da se dve jedinke koje prvo sebe vole, da mogu da se spoje. Znači, ne može neko bez samopouzdanja. I to traje tako već... Po 35. godina. 35 godina. E sad, kad si otkrio, jel se sećaš, kad si proplesao? Pa kako da se ne sećam? Da kaže Rozmarin, jel ti rekao? Pa da. Pa zapravo, ono što je bilo od malena primećeno kod roditelja. Zapravo ja sam bio do 2,5 godine sam bio kod babe moje, ove Sremice, majke, koje spominjem, Kristine. I onda volio sam budem u centru pažnje. Znači, nema veze da li nešto prospem po sebi. To, prosto sam volio da ljudima izmamim osmeh.
A igranje je tako došlo, eto, što kažem, znam kako će, da samo je faza u tome da ćemo prepoznati. 76. godine sam otišao, odnosno 75. sam otišao u Sonju, pa su mi bili veliki nešto, nisu mi spopasali. Da, to je u knjizi. Da, i onda sam otišao u Marković i sve okej ko ja. Da, u liniji. To je, pazi, to je sreće. Međutim, onda posle, onda je to proradila ta moja neka čudna kombinacija, kažem, riba, lav. Ja sam se gurao da, dok nisam postao najbolji. Ti si bio negde na kraju, krenuo si s kraja pa si došao do keca. Ja sam uvek bio ono kec. Da ćemo se malo vratiti na tvoju plesnu školu. U tvojoj knjizi sam pročitala da ima dosta parova koji su se upoznali na plesu, zaljubili i venčali, a pre toga se nikad nisu znali. Da. Koliko zadovoljstvo ti daje? Pa kako da ne? Pa, ima jedna, evo ja kažem, jednu ću samo scenu iz života. Moj rođendan je 14. marta i ja dobijem poruku da je jedan takav par, sin od koleginice naše koja je već davno u penziji, dobili sina na moj rođendan. I ja, dobro, slavili smo rođendan, neka kajsija je pala. Kaže, Sanja, šta ti je naš? Meni je ono suzo oko. Ja kažem, pa ja sam učestvovao u tome. Jako meni to, mislim da je to jedna od uloga. To i sada u novije vreme očuvanje porodice. Zato ja, zato sam ja rekao, pa vidite, moji su svi sa mnom. Ne da ih teraš, ne moraš. Znači, ono generalno ja sam... A ti, ja, Sanja, Andrej, Filip i Mario. Sva trojica su bili da plešu, da budu sam. Pa to je to ogromno bogatstvo. I doni svojim putevima i sve okej, ali... Ja inače volim da kažem da ja imam autoritet, ali da gledam da on bude prilično blag. I recimo, i kada sam u Markoviću krenuo, to je važan deo, mene su bacili u vatru tamo da držim mlađima, sad već 13-14 godina. Naučiš se da budeš pedagog, znaš, ne znaš, nalazi se. Tako ide. Uvek je bila ta priča da sam stao ispred njih i pokazivao kako treba. I to sam zadržao. Znači... Ali evo ovo što te Tatjana pitala, učitelj ili instruktor? Ples. Ja volim neke plesove da gledam, ali neke ne mogu, jer mi deluje pretenciozno, preterano, onako egzibicionistički. A uživao sam svaki put, jer tvoj ples je životni. I samba, i rumba, i čača, i ne znam, bačata. Ja je... brkam ih, ne mogu ni da ih razlikujem. Jasno, jasno mi je šta pitaš. To su stvari koje opet ovo... Sada što nam se dešava, zapadna civilizacija i istočna civilizacija, oni su to isfabrikovali i napravili su zapravo takmičarsku priču, a ja zapravo radim na osnovama svetskog folklora. I svaki taj ples je folklor, znači obični, to kažem učenici, kada jao, jel nije, zapravo je predrasuda da sad to je za neke mlade, zgodne, utrenirane i kada dođeš u strahu, ne. Maka, igraj ko medved, ali igraj sa svojom ženom, njoj će u tvom naruču biti najlepše. I spremao sam za emisiju i uvek zaboravim, kažem, na svoj način od našeg Ive Andrića jednu misao koja me vodi svih ovih godina. Ali on kaže da nešto u kraljih treba da se osjeća kao kraljica. Ja kažem ovako, kada muškarac uspe da zagrli ženu tako da ona poželi da u tom zagrljaju ostane, e onda je uradio posao. Ista stvar je u plesnom telu. Ovo je lepo pitanje i puno ima ljudi koji su se tu nalazili. Neke smo, što kaže, neke ljubave su bile takve da smo morali da otimamo jedno ili drugo, ali na veliku sreću mnogi su i opstali. Ja više nemam uvid za ove 35 godina koliko ima dece zapravo koje su se tu negde rodile, gde imam ja neku malu zaslugu, ali okej, dovoljno. Ali vidi, to je misija i ti si se prepoznao i živiš svoj život. Ja volim da budem u društvu čovjeka koji živi svoju misiju. Apsolutno. Milorad Lonić koji je ničega napravio čudo sa vilom i sa očuvanjem tog autentičnog srpskog plesa kola koje je božanstveno. Zaista i ti koji u toj gomili škola, u velikom broju, da tako kažem, lepše zvuči, plesnih škola se izdvajaš upravo zato što su toj plesovi autentični, životni. Dakle, nema pretencioznosti, nego je to je nešto što, ključna stvar što si rekao, sve generacije, dođe par, ne postoji ništa lepše za mene od plesa. Pa jeste. Vidi, ja sa jedne strane, ljudi koji rade komercijalno, oni i moraju da opstanu. Znači, to su takve priče.
a ja radim ono iz zadovoljstva. Uspeo sam da sačuvam kao ljubav to što radim i onda ipak je malo drugačije. Znači da ne osuđujemo ljude koji su prosto komercijali i tržišno. Ja to ne želim, a sada već i ne moram. Sada, posle toliko godina, je drugačije. Sada ipak dolaze, sve kaže, Filipu sam prepustio ove mlade. Mladi su se izgubili. Međutim, pre neki dan jedna divna predstava Kora iz Temerinskog kuda. Ja sam bio oduševljen. Mladi ljudi, znači taman, ono što kaže, puna scena i muških i žena i daje nekog entuzijazma. Ipak postoje entuzijasti koji rade. Znači, to je... Ima svetla i to ne na kraju tunela, ima ga u celom tunelu. Ajde samo za kraj, ono što je bilo na početku. Promocija knjige Plesač odvezenih pertli. Jeste, u subotu u 19. Vojvode Putnik 1, digitalni kulturni centar. Znači, nikakvih potraživanja, nema samo ono dobro raspoloženje i osmeh i to je to.